I pa svima ljudi dobrodošli u prvu epizodu challenge-a. Danas ćemo igrati petit challenge. Da, imam ih tu 3. Danas će izaći 3 ili čak 4 videa. Znači, stavio sam da mi se FIFA renderuje. FIFA 15 na Androidu. Ovo će prije završiti sigurno. Tako da će još jedna izaći i Agario na večer. Oko 5. I da krenemo. Znači tu 1 minuta. Kaj se malo? Hop. Evo tu je malo. Ajde. 1 minuta. I 3, 4, sad. Sad sekunde. Prvi ušak. Dvadeset sekundi. Jedan i po. Ja ću zastaviti da pojedem to i taj jedan. 2,5 zapravo do kraja. Sviđu. Evo, mene natrag. Ostaje što jedan. I da, to bi bilo to od ovog videa. Lajkujte, šerujte, subscribeujte. Meni to puno znači. Do sljedećeg videa. Vidimo se. Doviđenja.